svojih navika. Napredovali smo. Vlast nam više nije narodna, već međunarodna. Muškarac u svakoj ženi vidi vilu, samo u svojoj gradovi. Vlast se skida kad je narod go. Naša deca su ukra sveta, ima ih svuda. Vođa ne spava, zato bunca. Nisam ja došao da ti perem noge, ja sam došao da ti izvim iz cipela. Pravda je spora i dostižna, zato svako može da je zaobiđe. Ako nastavimo da spavamo, probudit ćemo se u tuđoj državi. I za kraj, kaže meni moj muž, ženo ti bi potrošila dobalac, a ja dodajem i sina i sve to.